Faktoring je jedna nova financijska usluga koja na zapadu postoji odavno, kod nas je praktično uvedena u julu mesecu ove godine, a ona u stvari znači kupovinu potraživanja, znači nedospelih potraživanja, ili kupovina budućih potraživanja. Šta to znači? Znači, ja sam prodao robu ili dao uslugu preduzeću B. To preduzeće B treba da mi to plati za mjesec i po dana. Meni pare trebaju. Ja pronađem faktoring kuću i ponudim joj da joj prodam to potraživanje, pravimo ugovor, pre nego što se napravi ugovor, oni su tada u obavezi da prema sebi, da provere stanje tog dužnika i tada pravimo dogovor oko toga što ste tu i pitali koja će biti cena te usluge. Kada mi napravimo taj ugovor, obaveštavamo onoga našeg kupca da je neko drugi u obavezi da je on obavezan nekom drugom da to plati, a ne nam. A što se tiče prodaje budućih potraživanja, znači, vi to znate posebno kod izvoznika, da su napravili posao sa nekim inostranstvu, u nekom izvozu robe, koja treba prvo da se napravi i da se proda. Pošto taj ugovor već postoji, ukoliko se faktor zainteresuje, u slučaju faktoringa, tada se i takvo potraživanje može prodati. Znači, osnovni cilj jednog ovakvog sastanka, savjetovanja, radionice jeste da se pokažu novi načini i uslovi pomoći malim, pre svega malim i srednjim preduzećima, jer je ovo jedna od mogućnosti da se smanji nelikvidnost, odnosno poveća likvidnost, da se samim tim poveća proizvodnja, da se pomogne pre svega uvoznicima i izvoznicima i onima koji rade na odložno plaćanje, znači prodaju robu na odložno plaćanje, dugo im da čekaju 2, 3, 4 ili za koliko meseci, nego to svoje potraživanje prodaju faktoru koji je spreman. Još nešto da vam kažem što je sigurno značajno, a čućete danas to. Faktor može biti svako pravno i fizičko lice koje zadovoljuje određene kriterijume. Jedan od osnovnih kriterijuma jeste likvidnost njegova. Nikada likvidnost faktora, te kuće koja kupuje potraživanje, ne može biti niža od 40 miliona dinara. U svakom momentu likvidno mora da ima 40 miliona dinara. U Subotici nema, koliko ja znam, faktoring firmi, ali će ih uskoro sigurno biti. Isto tako, ja verujem da će danas od, ja bih rekao, velikog broja koji su potvrdili dolazak, biti oni koji će biti zainteresovani da učestvuju u prodaji svojih potraživanja. Posle ovog, da kažemo, uvodnog dela koji će se odnositi na samu teoriju oko zakona, biće 4 radionice napravljene, gde će u sat i po vremena privrednici biti podeljeni i moći da postavljaju svako pitanje. Znači, jako je bitno raščistiti. Faktoring se odnosi samo na ona potraživanja koja nisu dospela. Šta to znači? Znači, neko meni duguje 3 meseca. To ne može da ide. Faktoring neće mogu primatiti. Istraživanje koje smo mi radili tokom 2011. i 2012. godine pokazalo da finansiranje malih i srednjih preduzeća jeste jedno od 3 goruća problema Srbije uz korupciju i preveliku administraciju. I po završenom tom istraživanju mi smo ušli u drugu fazu, to je implementacija određenih preporuka. Jedna od preporuka je bila jačanje faktoringa u Srbiji. U međuvremenu je izrađen i donesen zakon o faktoringu i mi očekujemo da će u nekom narednom periodu faktoring biti jedna ozbiljna podrška finansiranju privrede, a naročito u delu izvoza, o čemu se vrlo malo govori. Danas smo tu da sa privredom Subotice pričamo o tome na koji način faktoring njima može da pomogne, kako se on koristi i kako se koriste, recimo, međunarodni faktoring, dvofaktorski sistemi, neki novi sistemi koji će Srbija sada moći da koristi. Vidi se jedan blagi pomak korišćenja faktoringa na bolje, ali postoji još jedna stvar koju treba skrenuti pažnju. Znači, ovih dana treba da se završi sva podzakonska akta u roku i Agencija za privredne registre će postaviti, i već je skoro pri kraju, postavljanju baze koja će imati sve faktoring firme. Tako da ćete moći da uđete na APR i da vidite ko su to zaista prave registrovane i ozbiljne faktoring firme koje će raditi sa privredom. A istovremeno neki ozbiljan pomak očekujemo u stvari u narednoj godini. Znači, kada ti podzakonski akti zažive i kada se počne raditi. Dodatna stvar koju treba pomenuti, sve je više zainteresovanih da otvore faktoring firme.
Pa, znači, htjela bih samo da napomenem prvo da se faktoring u Srbiji koristi još od 2005. godine, jedino što je sada, da kažemo, i zakonski on rešen i samim tim daje neku platformu i faktorima i korisnicima toga da budu mnogo sigurniji u korišćenju tog proizvoda. Ono što je bitno napomenuti možda za preduzetnike jeste što po dobijanju tog registra moći će da imaju sigurne faktoring kuće kojima mogu da se obrate, znači koji imaju neki kapital, znači s jedne strane imaju sigurnost ko ih finansira i preko tih faktoring kuća oni znači dobijaju mogućnost da osiguraju svoje potraživanja, da to bude prilično sigurno, da znaju s kim rade, tako da privrednicima to mnogo može da znači, naročito malim koji izlaze na inostrana tržišta gde nisu sigurni gde prvi put posluju sa nekim partnerima, znači mogu da imaju ceo njegov bonitet i da znaju kako i s kim mogu da posluju.